pričate. Sad pleskajte, sutra ćete napada. Vi kažete da su oni fejk, a oni se ovako ljube. Pa ajde i meni dajte tog fejka malo. Milane, bali se ljubite i ja poželim da se poljubim sa njim. Kretenko. Ja, ok, neke stvari stvarno ovaj, nemate vremena i mjesta da pričate. Da, da. On se ne vidi sad. Da. Jednom se neko bio svađa s njim, napali ga da je poludio da je svađa sa zrakom. Ti rekli, znam, kako ti izgleda ovaj klip, kad sam sebe gledaš ovako u akciji? Ne volim ja te klipa, znaš da meni to sve. A voliš ljubavne, gledao si pre to, kad prave fanovi. Dobro, fanovi. Ono, kad naprave baš ono... Akciju, da. Da. Čekajte! Ne volim srame, to gledat, pijan, tu ko drvo, ovo ono, nemam pojma. Dobro. A ono ko pokvari pijan, tu ko drvo, kaži, lep je klip. Lep, dobro. Što dobro? Stidi se. Aleksandar, kakav je tebi? A, meni se sviđa. Baš si lepa na ovom klipu. Hvala. I ti si uvek lep, Milane. Ja sam, da, samo što ne mogu da pričam više. No, pa znam, ne možeš obodereš se ovih neandertalaca. A, pa da, lep je klip. Da, postoji ta neka privlačnost između mene i Filipa. Pa emocija. Neka. Emocija. Pa neka, sad on tebi. Emocija. Dobro, nije neka. Postoji privlačnost. I to velika. A, i meni je malo neprijatno kad ovako nešto gledam. Zbog, vjerojatno zbog ovog prizora. Da. Ambijent ovaj, kasarna. Što da kažem, lepo je, slatko je, sviđa mi se. Znači. Dobro. Ne znam ja... Zola, izvoli. Iskreno je ovako. Ovaj, ove stvari je nemoguće. Nemoguće ove stvari da se na bilo koji način isfejkiraju, da se odglume. Ja sam jutros, prvi put sam imao priliku da spavam pored Filipa, da ga gledam da spava sa nekim. Da. Ja jutros u jednom momentu otvaram oči. On je stisnuo Aleksandru, yes. Zagrlio, druže moj. Izgledaš mršavijer, ovako ćeš došli. Milane, znaš o čemu se radi? On može reći yes. Da ne. Ja garantujem da ima i on emociju 100%, a ona mi je danas rekla, Zola, moram nešto da ti kažem. Rekao, reci šta slobodno. Ja mislio neki problem se desio. Kaže, ja sam ozbiljno počela da se zaljubljujem. To mu nisam ni rekao. Tako da, bez obzira na sve, ja sam tu uz njih, da dođe bataljon ovdje, ja sam uz mog brata i naravno uz nju, gotivim i podržavam ih u svemu. Koliko god ljudi mogu reći, pljuje mi sve, nikad u životu neću dati, još ću jednu stvar reći. Smatram za njega, bez obzira na sve to što spričali ljudi neki, nebitno. On je doktor za mene, od svih doktora, realitija i legenda, Bog otac, iskreno. Ja bih voljela da Ivan Marinković ovo prokomentariše. Smeju se ljudi koji... Ivan Marinković će prokomentariše, okay. Ja ti ne kažem šta je rekao. Da, ja sam rekao pa... Čekaj, evo je Marija. Isto smo se ovako ljubili, ja i Milan. E, ovo se slažem sa Marijom. Zato sam ja rekao Filipu večeras. Negde nešto laži. Evo sad, opet ti. Sad smo pričali. Ajde, ćuti. Negde je lago. Gle, koliko je kupavnika, sad vidim da je lago Milicu. Ja, tako je. E, a ja sam prokomentarisao, ovakav klip imamo isto Miljana i ja. Mi smo se ljubili cijelu noć isto. Čekaj, jebo više majku! Svoju majku jebo ja! Miljana i ti imate preko 100 ljubavnih klipova. Aj, pričat ću s tobom ovom. Znaš, preko 100 ljubavnih klipova na YouTube-u. Posto će mi simpatično, majku. Oni sve svoje nema god, pitan te. Da smislio stvari da ono vede sa mislio koje voli. Ne smislio moj kuna. Ne, niko nije vero. Dobro, izvini, hvala. Da, hoće sa te taske kraj. Budite malo realni, kraj. Malo, malo, da. Da, lep, klip, svaka čast. Teški, crnja, klipa. Šta je problem, ja to podržavam. Ako vame vane sebe, boli me kura, znači ima nas tim. Mićo, ne može da izgleda njegov poljubac sa Miljanom ovako. Jesi, to je babaš. Normalno sad da ne... Tiče, ne, pa da, volam se. Pa da. Taj jedan seks postoji, Miljani ni moji. Gledao sam. Marija sad kaže meni, ja sam gledala pet. Ja kažem, de? Kaže, isto ko što je caru rekla malo pre da je gledala nešto, on kaže, nis gledala ako nema na YouTube. Ona kaže da je gledala više naših. Ima jedan taj iz kreveta. Pa sve što je u krevetu... Tako je! I tu je kraj. E, to je to. I sad ovaj poljubac. Ne pričamo o poljubcu, pričamo o Mariji sada. One imaju preko... imamo ljubavni klip. Imam sa 10 žena ljubavni klip. Nemaš ko s Miljanom ni s jednom. I sa sadašnjom devojkom. I sa jelom. Imam. Svaki seks koji u reality u krevetu se snimi. Šta je tu nenormalno? Ne, ne, ovo su ljubavni klipovi. Nema veze sa seksom. Ja pričam o seksu, a imam i ljubavne klipove sa Miljanom. Neka kaže ona koliko puta. Šta sad? Evo ona neka kaže. Dnevno zabeležim. Ja sam gledala svojim... Evo je gledala! Ovo što je gledala za tebe je listina. Ko je?
Ovo što si rekla večeras njemu, da si gledala nešto, šta? Pa je rekao, gde si gledala? Meni ista emocija sa Milinkom. Rekla si da si gledala, ne to, rekla si da si gledala kući nešto za njega. Šta? A, za Zolu. Jesi gledala meni i Miljanu? Gledala. Dobro, jer ti je lažao. Marija. Marija. Sad čekaj, ista emocija ko s Milicom. On je rekao, sad čekaj Mićo, ja pričam da bi oni čuli. Mićo! On je rekao da će probati sa Milicom, pa ako mu se svidi, ako bude okej. Međutim, odmah je krenulo do šamara, do lažnih suza, ona je njegovu počela da udara. I on je rekao da sebi to više neće da dozvoli, tako je prekinuo komunikacije. Dobro, ali je bila emocija. Ako je bila emocija... A, ne, ne! On se igra i sa jednom i sa drugom, ali na isti način. Aha. Na isti način. Okej. Okay. I sa jednom i sa drugom. Ovo je moju priču, ja nisam ni tražio... Da vidimo sljedeći klip. Tiše, molim vas. Isto se valjao i sa Milicom, isto se i ovdje. Nešto ako si spavali ovdje.